Ovo je kanal Dlakine kuhinje. Dobrodošli. Danas idemo s jednom pogačom. Nismo je skoro radili, pa ćemo raditi sad jednu pogaču. Biće to puš pogača na baki način. Pa na razne načine pravi taj puš pogaču, ali evo pogledajte kako ću ja smotati. Smotati, da. Za ovaj recept bit će nam potrebno oko 700 do 800 g brašna, zatim 200 g sira, oko 100 g maslaca ili margarina za premazivanje, zatim 200 ml jogurta, 100 ml i 200 ml mlijeka, soli, oko 20 g kvasa i 3 jaja. I malo ćemo staviti i ulje. Eto, to je sve što je potrebno za današnji recept. Ako volite dobre mekane, spolja krckre unutra, kao suđer pogače, ali ostanite i naučite kako se pravi još jedna divna pogača iz bakine kuhinje. Družite se danas sa mnom. Dodat ćemo mlako u mlijeka, znači mora se mlijeko obvezno malo smačiti i dodajte i malo šećera da to vrenje bude bolje, znači za jednu kašiku. E, ako ćete brže da vam to radi, zna se žičica mora da je tu da pripomogne. Zatim ćemo tu staviti dva jaja. Ostatak mlijeka i jogurt. Dodajemo malo ulja za 50 ml. Žičica nam više nije potrebna. Sad ćemo dodati brašno, jedno dve ove, da bi mogli da dodamo soli. Za jednu kašičicu ravno. Varjač u ruke i mešanje. Umesit ćemo srednje tvrdo, glatko testo. Sad ćemo ići rukama, pa ćemo ga, kad umesimo srednje glatko, fino testo, ostaviti da poraste s tim što ga moramo pokriti sa folijom i sa nekom krpom i staviti na toplo. Jedno 30 minuta da lepo kvasac deluje. Pogača nam je, odnosno testo nam je naraslo i sad ga trebamo razviti što je moguće tanje. Znači,
ako mogu da izvučem sa to tu jednu širinu dobru. Slaba sam u rukama, naročito sa ovom desnom. Pa ćemo vidjeti. Pokušat ću da razvučem koliko to bi trebalo tako otprilike biti tanko. Baš se zamori. E, sad ćemo ga namazati malo, ovo tijesto ćemo namazati sad malo margarinu. Nemojte mnogo pretjerivati, znači malo samo koliko da, eto, ovaj. Ovaj je nož jako dobar, odnosno ova spatulica, za takve stvari. To sam kod nas kupila u Bošu. Žena mi je naručila. Evo, ja sam to samo malo namazala. To kaže jedan maz, to je sasvim, sasvim dovoljno, jer ćemo sad preko toga stavljati još i sir. I sir možete sad mazati koliko želite. Znači izmerite ga dobro i sad možete unutra ako vam sir nije masta, stavite malo neku kašiku paprike. E, sad smo ga izmackali. Ovaj strana malo uža. E, sad ćemo to uviti polako.
treba mi ceo hektar prostora. Evo sad mi i ovo smeta, ne znam da li vidite. Uspjela sam sad u ovome. E sad ide jedan deo za kojom treba jako oštar nož. A to je da ovo sad lijepo rasečete. S jedne strane, u istom pravcu i s druge. Slobodno pritisnite da nož ide što dublje. Okrećemo ga na ovu jednu sečenu stranu. I polako zavijamo. Zamori se. Ovdje mi se nešto će načočilo. Načočilo, da. Ma baš ne mora. Dobro. E, eto sad to sad ide u pleh. E sad, koji će pleh biti? Ja sam planirala ovaj, ali znači da će mu biti mali. Ali da probamo. Znači, stavit ćemo ga u ovaj plehčić, da ga prebacimo. Evo ga. Tako. I sad ćemo ga pokriti i ostaviti malo da raste. Blago vama dok ste mladi, možete to da mlatite do sutra. Imate snage i zdravo srce. A ja samo malo da se zavarim, ono odmah dum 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 dum. Da. Ne plašim vas što vas čeka u starci, ali to i neizbježno. Znači ovo pokrivamo sad sa kesom, folijom, čime hoćete i ide na toplo lagano, sobnoj temperaturi, nemojte naglo da vam to raste. Znači na sobno budite strpljivi. Da, zamolila sam se. I kad onda poraste, namazat ćemo s onim jednim jajetom što nam je ostalo i malo posuti semenkicama i malo ukrasiti i onda ide na 200 stepeni u rege. Evo naša pogača je spremna za renu. Renu smo uključili na 200 stepeni. Odmah ćemo je smanjiti na 180 i peći ćemo je 45 minuta. Evo je izbliza. Evo naša pogača, vidite kako je lepa, zaista fantazija. Ispekla se.
Pekla se 45 minuta na 180 stepeni. Morate obavezno poslije 10 minuta pokriti folijom da ne bi izgorila. Prvo znači peče se ovaj gore vrh pa on može da izgori. Fino je uspjela. Baš sam zadovoljna. Kad ja kažem ja sam zadovoljna, znači da je pogača odlična. Naš pužić je pečen. Ostavit ćemo malo da se prohladi pa ćemo da je izvadim. Evo je naša pogača. Puž. Evo sad ovaj kraj malo se otkrio. I malo je izgorio. Inače vidite kako je lijepa lisnata. Zaista je sjajna. Prelepa. Evo dragi moji, evo naše pogače. Puž. Na baki način. Ona se pravi na razne načine. Ja sam je malo drugačije radila, normalno. Ali, kako miriše, kako je dobro. Da, da, to su te bakine pogače. Poznate. Ako vam se recept dopao, napravite obavezno. Vidjeli ste, ništa teško, ništa komplikovano. Ono je najjednostavniji način za pravljenje ovakve pogače. Zaista najjednostavniji. A slikajte mi, pišite mi kako ste zadovoljni na Facebook stranici Bakina kuhinja domaći video recepti i Bakini video recept. Ako želite da saznate šta se sutra kuha u Bakinoj kuhinji, a vi se prijavite. Nemojte samo proleteti kroz kanal kao ptičica, nego obavezno se prijavite lijepo i aktivirajte na zvonce ako ste na telefonu i sutra ujutro kuc kuc. Evo bake i sa novim recept. Dobit ćete besplatno, ništa neko šta da uživate u spremanju bakinih specialiteta, bakinih pogača, kovonih jela, deserta, koje kakvih džakonija. Eto, dragi moji, to bi bilo sve za danas. Hvala vam što se družite sa bakom i dalje. Hvala svim mojim aktivnim članovima na kanalu. Veliki poljubac za njih, ljubi baka. Sjajni ste, najbolji ste. Do sutra, baka i deka vas puno vole, pozdravlje i ljube odavde do neba, do zvezda i zna se, do Boga. Čujemo se, dragi moji, sa nekim novim receptom, a ovo ćemo probati. Čim se malo prohladi, baka će odmah to da seče i da ja i deka malo probati. Ostanite i dalje sa vašom bakom. Sad ćemo da probamo našu pogaču. Vau! Vau! Malo sredina samo da se isliče bolje. Evo je. Evo je, dragi moji. Evo, pogledajte. Pogledajte tu lepotu. Da, da. Kako samo miriše. Napravite obavezno i uživajte.